Zrela si mi dobrodošli skroz realan vlogmas. Oh, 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 da, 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 oh, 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 da, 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 making our Christmas memories. E, sad kad smo se rešili posteljine koje treba se pegla, zdravo svima i dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas je tu prvi vlogmas 2021. godine. Uglavnom, današnji plan je sledeći. Evo ako, s obzirom na to ćemo se družiti svaki dan tokom decembra, ispod svakog videa možete mi ostaviti neke teme o kojima želite da popričam u minut, dva, tri. Da li je to da vas zanima kosa ili je to kako skuvati nešto što ja pravim? Uglavnom, ono što je prva stvar koju želim da završim odmah sada jeste da idemo po jelku. Tačnije, ako se sećate mojih videa iz Milana, ja tamo nisam imala kao jelku, nego svake godine neke sitnice, neka metalna jelka je bilo što sije i tako dalje. Međutim, ovdje u Beogradu želim da kupimo ogromnu jelku. Ja znam koja je moja želja, koja je moja zamisao. Prethodnih dana sam išla na par mjesta čisto da vidim gde bi potencijalno mogla se nađe ta jelka, zato što realno kada je kupim nećemo menjati, pa barem 5 godina što se mene tiče, šta će mi 300 jelki. Tako da, želim da uzmem jelku koja je sigurno preko 2 metra i moja želja je da ima snijeg u sebi. Tako da, danas ćemo ići do Tehnomaga. Tu sam uvijek išla sa mamom kao eto za te novogodišnje ukrase i to, tako da to idemo danas da završimo. I to je to, bit će mi jako drago da se družimo svaki dan, svašta nešto ima novo što ćete vidjeti, što ćemo praviti zajedno i tako dalje, tako da možemo odmah da počnemo. A inače je ovaj moj outfit veka, jeste da sam ja navikla gore kao da se sredim za snimanje videa, dole sam u pidžami. Mislim da ću tako fazno sutra kačiti jelku. I moram da se pohvalim, otišla sam na 3 ili 4 treninga, tako da polako, ne baš sigurno, ali polako se vraćaju oni moji trbušnjaci od leta. Tako da se definitivno krećemo. Inače, Tehnomag s polja ne izgleda ništa sad specijalno, nalazi se na Novom Beogradu. Međutim, ja sam ovdje sa mamom uvek pronalazila sve što mi treba za novu godinu. Znači da imam kuću gdje mi je plafon 6 metara, uzela bih ovu ogromnu jelku. Tako da sad ćemo dođemo vidjeti šta ima. Meni se jako sviđaju ove jelke sa snegom. Tako da se nema da li ima odgovarajuće veličine. Evo ako, prva ideja je bila da bude zlatno-plavo, međutim meni ima previše žuto. Tako da smo ipak izabrali da bude sa rozikastim. Vidim. Ovako, ovi rose gold i plavi, mislim će jako se izgleda. Da vam pokažem šta se ima od ukrasa, bukvalno nema čega nema. Nekada smo odlučili da ćemo ovdje kupiti jelku i ukrase, tako da ćemo zajedno to kititi narednih dana. Uglavnom, ja sam se razmišljala koju boju, znala sam da ne želim crveno, zeleno i tako, to mi je bilo nekako basic. Već sam željela da ispravim, a da opet ne ode sve u pink. Ovaj flamingo mi je ostao na fish listi, pošto smo uzeli i irvasa i pečarko i sve. Tako da naknadno, ne da stvarno šta će mi flamingo za novu godinu, ali mi je kako ovih manjih kao jelkice. A što se tiče ukrasa, makar gde sam do sad bila, oni stvarno imaju najveći izbor. Najviše sam bila ovo da kupim, ali znam da bi mi mama i svi ostali rekli, bože mađe, da si normalno, tako da toga ništa, pogledajte od majmom. Znači, ludilo, vraćamo se sigurno još jedan dan tokom vlogma, sad ovdje da vidimo šta još ima, šta to meni treba. Dokupimo ove vozić ili nešto slično. Ili poklone i dalmatince. Pogledajte, preko. I ljudi, kupili smo našu prvu jelku. A ovdje se nalaze svi ukrasi. I sad idemo da mi sad da vidimo šta tamo ima. Ono što želim ovdje da kupim jeste ovaj kao tepih koji će ići ispod jelke. To ćemo sada pronađemo. Inače imaju jako slatke ove patuljke. U ovom dijelu ispod stepenica. Mi je ovaj veći irvas, inače ja sam zmišljala onom da kupim, ali stvarno koji će mi đavo sad irvas, znam samo da mi pravi gužvu, iako su jako lepi. Sad kad pogledam, malo zažalim što nisam izabrala crvenu, jer je to neka klasika, a ovi ukrasi su mi ovdje prelepi. Da, ja sam ovdje prošle godine uzela te male kao patuljke da stavimo ispred kuće i kod kase ovaj deo sa ukrasima. Tako da meni se sad sviđa ovaj kao krc koračić, a onda su ovi ostali ukrasi. I na kraju smo uzeli dosta ovih manjih ukrasa, vidjet ćete ih, i uzeli smo isto i ovaj tepih koji ja već imam kod kuće. Ogroman da bude ispod jelke, nadam se neće biti prevelik, imaju neke kutije, svašta nešto vidjet ćete. I sad smo sve donali ovdje u stan, tako da ću mali unboxing da uradim sada, a sutra, u sutrašnjem vlogmasu, ćemo zajedno otpakivati jelku. Uglavnom, ovdje su neke kutije koje ću koristiti kasnije da stavljam neke nalepnice i tako dalje.
Njih smo uzeli omeceti i ovo su stvari koje smo kupili omecetima. Neki stvari koje baš nisu za vlogmas, već su nam falile u kuhinji. Ali tamo smo uzeli ove providne sa belim kugle. Zatim ove su različite, ove kao neki mesec sa plavo rozi. Inače, nokte ću uraditi koliko već sutra za sutrašnji video da bih imala tokom celog vlogmasa. I pored toga uzeli smo ove neke kao za vino. Opet kažem što mi je falilo i ovo za luk. Osim toga, ono što smo pronašli u MCT, a bilo je, sad ćemo reći, 650 dinara, jesu ove male čikice. Ne znam da li je ovo kao Krckoraščić, ali ovdje piše ništa samo. A jeste, piše Krckoraščić. Uglavnom, uzeli smo ove, vidjet ćemo koliko će se sve na kraju uklopiti. Ja ću narednih dana dokupljivati ukoliko nismo dovoljno kupili ukrasa. Zatim ovo, jer sam pravila pire krompir i shvatila da to nemam, a da mi je preko potrebno. Zatim ove plave kao cvetiće za kraj jelke, tako da uglavnom je neka mešavina, vidjeli ste i do sada, plavo roze, nekako mislim da, to je rose gold, mislim da nam to jedino, da kažemo, neće dosaditi, zato što imamo jedan plavi zid koji mislim nisam je pokazivala. Ali vidjet će da sutra gdje će stajati jelka, sad ću to sve staviti u ovo. E sad, evo ga ovdje ovaj ogroman beli tepih, ja ovaj imam u svojoj sobi kod kuće. To je ovaj šipi koji je 120 cm, sad ćemo vidjeti da li će nam biti preveliko, u slučaju da jeste, ili ću ja malo da ga skratim, samo da vidim, da, to može, ili ćemo ga onako nagurati da izgleda kao da je snijeg, i evo je ovdje ova jelka na kraju, vidjeli ste sami, to je ona sa snijegom. Ovo su nam snežni drugari za ovu godinu. Prvo sam mislila da su previše kič, a onda su se tako dobro uklopili. Sad ja ne snijem cijelu dnevnu sobu, ali kad biste vidjeli cijelu, ekstra se uklapaju, bukvalno nama je ove boje taj jedan deo zida, tako da tu imamo ovog drugara Vevericu. Zatim imamo Jelena koja ima ove rogove gore zlatne, sjeju se i na kraju smo uzeli ovu pečurku, zato što ako ovako stanem, vidjet ćete da se pomera ovo bijelo, bez, znači ne doma nikakav veter, ništa tu se pomera, tako da delo je, mislim, nekim ljudima delo je da je interaktivna pečurka. Tako da tu su moji drugari i ovo još i za mecete, mnogo su mi se svidjeli ovi kao poklončići, pogledajte koliko se ovo sve uklapa. Imamo ove dve ružice koje ćemo baciti u jelku, nisam žela previše tog cveća jer kao ajde nije mi previše novogodišnje, ali sad što više gledam, zapravo ja ću mjesto nalepnici izgleda ovdje da stavljam ukrase. I sada sam otpakovala sve ukrase da vam pokažem, uglavnom kao što sam već rekla, tema je znači ova neka plavkasta. Ovdje imaju ovi rose gold, ovi su baš onako rozikasti. Uzeli smo na kraju, ja mislim, 3 kutije po 9 metara, onako da sijeju belo. Zatim vidjeli ste sad ove dodatke, ima kao ovo sad cveće, roze sa malo zlatkastim, ruža, uklopit će se to super. Sve ovo i pogledajte koliko na kraju dobro idu irvas i sve ovo ukupno. Bukvalno jedva čekam sutrašnji dan da ustanemo, završimo što imamo i krenemo da kitimo. Tako da idem da sad ovo da negdje stavim na neko fino mesto, da nam se ništa ne polomi. Tako da makar što se tiče ukrasa, to je to za ovaj video. A zapravo naša boja zida jeste ova plavkasta, tako da će se ekstra to uklopiti. Su se tako dobro uklopili, ekstra se uklapaju, koliko se ovo sve uklapa, koliko na kraju dobro idu. Ajde, begaj bre! Ono što mi je omiljeno ovaj, kada su ukrasi novu godinu u pitanju, jesu ove šljokice koje ja do marta neće oprati, znači već vidim svuda po kući će da budu. Evo ovako, par sati kasnije, ja sam se spremila, idem sa društvom da se nađem. Međutim, pre toga idem do galerije da ostavim neke stvari i da bacim pogled što još ima zanimljivo od ukrasa. Tako da, krećete zajedno sa mnom. Ovo sam vam pokazivala ranije, već je izašlo na sajt, tako da sad mogu da se kupe ove kao torbe, kese, kako god da ih nazovem, koja se mogu koristiti za šta god. Uglavnom, krećemo. Ja i dalje u Dunjinu Maks. Evo me trenutno u Zara Home-u. Uglavnom, ovaj gingerbread i salted caramel. Bukvalno to je sve što želim za novu godinu potpuno, zato što prelepo mi više. I uskoro će i kod nas biti sljedeći oblik u šišarke. Ovo mi se sviđaju zlatne što se sijaju. Ja bukvalno mislim će isti biti ove gore jelkice, preslatke. Što se tiče ove dekoracije za novu godinu, nažalost, zapravo ovo nam se jedino uklapa i jako mi je slatko. A ovo ostalo je sve na crveno, zlatno, zeleno, što nam se nikako ne uklapa. Eventualno, jao, ovo sam jako slatko. Sve da sam prvo da pogledam sama ili ovo. Jedina stvar za koju sam se zalepila jeste ova, kao kugla na koju ide snijeg.
I zašto se razmišljam jeste ovaj Irvas, međutim, ajde kao ostaće na videćemo. I zanima me još jedna stvar, a to je da li stavljate ove venčiće na vrata i da li da uzmem neki ovaj bijeli, bilo zlatni, tako nešto. Ili da uzimam onu neku klasiku, ti sad oni ovde nemaju. Ja, sad ih ponovo vidim, ove Irvase prelepi su mi. Ali razmišljam da li da kačemo možda ovaj bijeli ili to uopšte mi ne ide, ne znam što da radim. Ovaj mi je jako sladak, a prilično lagan, mislim će se lako zakačiti za vrata. Ovdje imaju još neki ovi zlatkasti, međutim ništa sad, kažem, vratit ću se da sačekam prvo da vidim koliko će nam faliti na jelci. Ovi su zapravo fini. Ovaj, pogledaj, ovi su ultra teški, ne znam da li nešto unutra imali, baš teško. Znači, jedna stvar o kojoj sad razmišljam, vlogbus je krenuo, ja advent kalendar nisam kupila. Međutim, shvatila sam da mi to možda i ne treba, jer nikad ništa što sam dobila nisam sad koristila da poludim koliko koristim. Tako da idemo sad gore do vulkana i laguna da li imaju nešto zanimljivo. Ovdje tamo i nema toliko ljudi. Tako da jedan se izradim. Moji prijatelji ako gledaju ovo, da znaju da za mene lagano možete naći neke knjige. Ok, ne ove history, ali ove mi i vulkanu. Ja mislim čak u laguni još bolje. Nisam sigurna, sradit ćemo posle da vidite. Ali bukvalno ima svašta nešto. Istorija umetnosti, doduše ovo sam sve učila na faksu. A inače, ovaj poklon koji ću lagano pokazati video, jer znam da osoba koju ovo poklanjam moje video ne gleda. Ovaj, tako da mislim da ćemo ovu puzzle zajedno slagati u januaru. I možda čak i uredimo, kako god to možda bilo glupo, ali nam se uklapa u stan. Tako da ovo ću sad da zavijem i da stavim kopar i poklon ispod jelki. Pored toga uzimam ove dvije knjige. Četiri sporazuma sam pročitala već dva put. Međutim, ovo je najbolja knjiga u životu koju možete pročitati. Jako je tanka, ali je poenta da na kraju ta četiri sporazuma usvojite, što je kod mene zaista proces. A pored toga ću uzeti da pročitam ovu Wabi Sabi knjigu. Ima još jednu koju želim da kupim, međutim, ovdje je nisam pronašla. Obožavam kad je radnišim šta će se uklopiti u jelku, a nešto će dečko da otvara do ulazi ovaj poklon, ali nema veze. U laguni od novogodišnjih ovih mi je zanimljivo ovaj krokodil koji gura ove sanke. I još mi se sviđa, ja su ovaj vrhovi za jelku. Međutim, mi smo već uzeli jednu zvezdicu, ali koliko tražite, nisu loši ovi. Od prilike to je nabacim pogled na knjige i idemo kući. Pogledajte kako izgleda ova grafika, to je ilustracija na prvoj strani, meni predivna. A ono što ja želim za novogodinu, između ostalog, jeste knjiga o interijerima, to bi se Dunje do duše svidjela. I generalno ovaj deo koji je pozadio u laguni gore na spratu, imaju svašta nešto zanimljivo. Tipične basic knjige, kako crtati i tako dalje. I ovu imamo, to je cool, Fridina istorija, to je sve Fridi Kalo. I ako želite nekome da poklonite sve Harry Potter knjige, imate ih ovdje, znači bude ovako u setu. Ovo sam čak i snimala pre par mjeseci, pogledajte. Ja, znači, kad vidim da i sviđa mi se dizajn koji je odrađen na naslovnim stranama, na prednjim koricama, znači, ja bih kupila nevzvano što sam njegov već tri puta pročila. Inače, ideja za poklon za koju će vam se svi zaovek zahvaljivati jeste Katan. Znači, kad naučite da ga igrate, samo ćete zvati društvo i to raditi. Znači, to je ova radija, ova, u kojoj imaju razne ove igre. Tako da, ja sam se danas šetkala po svim radnjama da vi ne morate da vidite što sve imam. I to je bilo to zvanično što se tiče ovog prvog vlogmasa. Ja završila, ništa bitno nisam kupila, ali to nije važno. Sutra kiti mi jelku, tako da će sugrašnji vlog biti predobar. Ja da čekam da imamo zajedno kako će izpasti, a ja sad odok malo da se odmorim i spremim za sve. Ćao svi!